Tražit ću te preko ambasade, baš me briga da li takve stvari rade. Hoću Gizu, hitno idem tebi, koja žena kada voli rebi. Ajde, kauboj, diš. Jel imaš možda 50 lipa, fali mi žvaku. Molim, žvak tamo jako proda utreft. A on žvaku ček da vidim šta mi je ovo, pašteta. Ba ima crnije čača, ima veze tamo žvaka ako te god volja. Crnije, jel? Aj sad lipo faca digni auto, vrati ga nazad je pija. Neću. Čekaj, stek sad tu još, a? Vidim nove cike, ono je malo prije kupio. Nove cike, nove cike. Ima to šaljivo, mislim da se zajebamo. Zajebancija to vam, a? Ali on tamo tvoj Porsche, a? Je, moj Porsche. Metak, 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 metak. Metak, metak, metak. Jebati Bog mater. Molim, šta si reka? Jeba mi Bog mater. Jer meni Bog mater. Meni Bog, jeba mi Bog mater, jer. Metak. Stani, stani, stani. Ti se s mene zajebavam, majmo možete pinjuro nogu, šća. Vrat ga nazad lipo, izgranicaj ga dobro. Tako. Amo ča, imam tja 50 lipa, kako ću tja žuvagu. Aloha. Ništa, aj. Hoćemo ići mater sam se kalač. Kako je vest? A kaže 150 kuna, aj, uparćao mi ne. Auće.